orkestar Dejana Trajkovića sa nama. Biće tu i pevačica i pevač Dejan raspoložen, svi članovi benda izuzetno raspoložen. Imamo prvi put u studiju i živi bubanj i to je nešto jako, jako zanimljivo i značajno. U svakom slučaju, prava živa svirka vas očekuje, pa ćemo prvo dobroveče poželeti Dejanu, vođi benda, dakle vođi orkestra, možemo tako da kažemo. Dejan Trajković sa nama, Dejan naš stari znanac, možemo već tako da kažemo. Dobro ti veče, dobroveče naravno svima vama. Dobroveče ili dobar dan svim slušalcima, znači Radio Dedela. Evo, da predstavim samo orkestar pre nego što krenemo, posle da ne zaboravimo. Upravo tako. Moj drugar Dule svira klavijature, solo klavijature. Na bubnjevima je Miša, a za bas kontrol je Dalibor. I s nama je koleginica, normalno da ne zaboravimo, Goca iz Zemuna. A družit će se i Predrag Nisić Niske, znači takođe naš kolega, večera sa nama. Upravo tako, pošto su bubnjevi postavljeni pre nekoliko dana, moram da pitam bubnjara da nismo nešto slučajno pokvarili, uništili, pošto svako od nas mora bar jednom da lupi. Niste, svaka čas. Pozdrav svim slušalcima Radio Dedala, ništa. Bilo je tu malo i cinelo program, ali u svakom slučaju bubnjevi lepo sačuvani. No da ne pričamo mnogo, da čujemo od pevačice Gordane, da, malo i nju da čujemo pre nego što počne da peva. Šta ćemo sve slušati u narednih nekoliko minuta, koji će to biti njen repertoar i možeš naravno ukratko da kažeš nešto o sebi da se predstaviš slušalcima Radio Dedala. Dobar dan, ovde je Vukilić Gordana iz Zemuna, pevačica solo, pevač, znači naš izbor pesama će biti za sada u jednom užem krugu, inače mi pevamo veoma širok spektar muzike, znači i ove turbo folk i narodne i kola i svašta nešto, da, kao i sve ostalo, što se zna, podrazumeva se da se mora znati. Ako se slušalcima dopadne tvoj glas, ne sumnjamo da će tako biti, gde mogu inače da te čuju u Beogradu? Pa, u raznim lokalima, znači to su... Tezgice su tu najčešće. Tezgice su naj... da. Svadbe su tu najviše u pitanju, znači po restoranima. Nekad se dešava da sviramo i one šatore. Znači to je ima ono... Ima i toga. Znači, tu je tek ono da se vidi ko šta zna i ume. Da. Tu je veselje do zora. Naravno. Ništa, prepuštamo... Krenut ćemo lagano nekim pesmicama, pa ćemo posle neko posle kolo... Posle budu i pričice, ili tako? Tako je, sve polako. Krenemo mi da sviramo, ipak smo došli, znači... Tako je. Orkestar Dejana Trajkovića, Gordana Vukelić za sada za mikrofonom. Sada posle ćemo čuti i Predraga Nisića Niske, tako uživajte u živoj svirci na talasima Dedela. Na 88.1. Samo je u srcu moj.
Na meni